Sam ga Perun uzemio na razdelnici vremena, da razdvaja ovo i ono, pozdravlja i odpozdravlja, maše i odmahuje rukama, nebo pridržava. Ja ovo stablo pamtim već više od 50 godina. Sjećam ga se kada sam kao dečarac od 5-6 godina sa roditeljima ili sa pokojnim dedom ili bakom odlazio ovuda u naš vinograd stari, koji smo zvali Staro Lozje. Sjećam se da je tu put iznenada pod ovim hrastom nalazio jednu lepu širinu, jednu lepu hladovinu koja je malom detetu itekako godila u vreme letnjih žega, tako da mi to sjećanje navire i danas. Posle niza godina, evo, vratio sam se na neki način ovom hrastu i čini mi se da je on još lepši i naravno isti onakav kakav je bio i onda. Utisci su naravno drugačiji, drugo su detinje emocije i detinji utisci, a drugo su utisci jednog, ako smijem da kažem, zrelijeg čovjeka. I mogu slobodno reći da sam bio fasciniran pre nekoliko godina kada sam ga ponovo otkrio i kada sam se divio njegovim ogromnim granama, njegovoj monumentalnosti i jednom, rekao bih, neobičnom obliku stabla koje nema grane, koje ima srce. Ja, koliko sam pitao i starije ljude, niko nije mogao da mi kaže da postoji. Govorili su postoje velika stabla. Kad im ja kažem da ovo stablo hrasta ima obim od 6 metara i 40 centimetara i da ima prečnik koji je veći od 2 metra, duži od 2 metra, je tako, da onda malo zaćute i da uglavnom priznaju da je ovo možda najveće stablo. Ja na neki način pokušao sam da ukažem na vrednost ovog stabla i da zatražim njegovu zaštitu. Čini mi se da postoji mnogo hrastova u Srbiji koji su zaštićeni i mnogo drugih stabala, pa mi se čini da ovo stablo i po svojim, rekao bih, estetskim vrednostima i po svojim ostalim apsolutnim vrednostima, po starosti, po lepoti, po mudrosti koju sigurno krije među svojim granama i pod svojom korom i u svom lišću, zaslužuje jednu takvu zaštitu. Da se omogući ostalim ljudima koji su željni izvorne, rekao bih, prirode i koji su željni da se suoče sa snagom i lepotom onoga što oko nas postoji, da im se omogući nekakvim prilaznim putem ili nekim infrastrukturom drugom, da se dopre lakše do ovog stabla i da ljudi uživaju u njegovoj lepoti. Godovi mu niti zlatne za vezilju toče, kad ulovi pogled, zarobi ga za vekove, kad ugrabi dodir, u hrapavu ga koru utka, kad misao prigrli, pod šubaru zelenu je gurne.